Radio Federal Offline. I dobrodošli u nove avanture sa Zigmatrixima. Ja sam Nikola, a ovdje Nemanja. Ja sam Nemanja. Danas ćemo igrati Lov na čimente ili Achievement Hunt ili Dostignuća na srpskom. Da. Prvo što trebamo da uradimo je da nabavimo drva. Tako je. Ali mi smo te achievemente već uradili. Da, evo da pokažem da drva. Pričaj. Tako da ćemo ponoviti sve iz početka. Da, samo da bi pokazali vama. Survival, da. To će neki način biti survival, tako da, a to su već igrali, tako da... Znate kako su pravila i sve. da, očekujte još epizoda i mi se izvinjamo zato što nismo dugo snimali klipove, da smo imali nekih tehničkih problema. Tako je. I, eto ga. I, nađi, sad nam trebaju drva. Da, pa mislim... Evo, nema nas sam video. Neke polarne oblasti. Nema nas sam video. I svi do Nemana. Ajde ubijemo tog Nemana. A šta će tako? Ako skočimo ovdje, gotovi smo. Ili... Da bacimo ove kamere. Ići ga. E, jedno sam te, jedno sam te. Onda neću. Ajde, slobodno. Ej. Meni nije jedno srce. A da bacimo ove, ova čuda. A, da, bilo bi pošteno kao bi bacili to sve. Eto. Zašto? Ne. Zašto? E, sad nam trebaju drva, treba naći. Očekujte od sad svaki dan po klip, dva. Da. Sad, baš svaki dan, znači nekad nećemo, nekad ono baš, znači ono... Da, na primjer, stavimo sredu u četvrtak i onda nastavimo u petak i da tako. Da, tako, znači gledat ćemo da odmerimo tamo kako treba da se nagledate. Kako reći sad. Si našo drva. Ovo su neke polarne oblasti. Eno ih, eno ih drva. Eno nema ni. Beži od Nemana, beži. Beži, Nemani. Ako niste znali, Nemani su čudovišta na srpskom. Da, ali na dostignućima ili achievementima piše da su to Nemani, tako da mi ćemo tako bi zove. Čekajte da to pokažem. Ako me pre toga ne ubiju. Nemani, Nemani, evo. Lovac Nemani. Mi smo lovci na Nemani. Da. E, drva! Jurite creeper, samo da znaš. Neozbiljno izgleda. Nisi treba da bacite mač, kontakt. Pa dobro, da bi bilo fair, mora se... Evo ja sam dobio achievement, mada... Da, zapravo dobio sam. Da ću dubim zombi. Nemoj ga, nemoj, ja pravo gubite! Treba mi jesti nešto. Dobre. Skupi dovoljno drve da napravimo i tulove, pošto to nam treba za sljedeći achievement. Da, znam. Monstriraj. Treba će nam i za furnish. Furnish, da. Što bi naš drug rekao. Tako naš drug, furnish. Furnish je pesnica. Furnish, za kram kaže kramen. Da. Ne znam, možete se čuli, to su elektrotuberci. A nemojte da ih gledati. Šalimo se, ali nije to, nego... Ne snimaju oni više klipove, snimaju se... Da, mi bi vam preporučili da gledate, ali... Kad su prestali da snimaju sad... Posljednji klip nam je bio sa... Snimali smo zajedno sad. Ja nisam bio u toj priči, ali Nemanja, ja ste pa on zna šta ste radili. Ne spominje. Igrali Slendera, onaj Hospice. No dobro da se mi vratimo na ovo. Da, se vratimo. Znači, prvo što trebamo da uradimo jeste da... Ups, kako sam... Napravim workbench. Napravim workbench. Prvo daske. I onda ovako workbench. E, sad bi trebao da dobijem achievement. I dok sam kopao, ne dok sam kopao, dok sam rušio drva sam trebao da dobijem achievement. E sad, stavit ćemo negdje zanatski sto. I sad, trebamo da napravimo, šta trebamo da napravimo? Toolove. Tako je, toolove. Napravit ćemo sve. Toolovi, evo ovako. Sve da napravimo. Da. Mač. Maču. Mač najbitniji. Tako je. Dobro, dobro. To. Kramen. Kramen, kramen da zaboraviš či... I ono, hu, onaj hoje. Hoje. Motika. Ja napravim slučajno dve sekire, nema jasno. Dobro, e sad, dobro. Ajde malo drva da ne bude. E sad kad smo to napravili, sada pravimo, hoćeš da dobijemo poboljšanja ili da idemo da pravimo farmu?
da dobijemo poboljšanje. Ok, znači sad idemo da kopamo u rudnik. Idemo da kopamo poboljšanje. Idemo da kopamo. A ne, treba na hrane. E, kuću. Moramo kuću napraviti. Na brzinu. Na znači, brzaku. Kao što smo mi rekli u našem survival ono, games, znači, pre mraka obavezno morate napraviti kuću. Evo, bar ovako malo da bude onako, da ne bude tako skučen. Skučen. Nismo, uvek, ali uvek, zaboravim max da napravim, znači to ne znam. Evo, da će jedan dva. Imaš dva x? Eto, ali ja uvek, znači, zaboravim da napravim max, ja ne znam, to mi je po prirodi tako, volim to da, volim da zajebavam. Čekaj da, na od ovog, napravimo sad vrata. I stavi home, obavezno, važi? Znači ovo radimo, pravimo, zašto pravimo kuću? Pravimo zato što će nam... Zbog zombija. Pa i zbog zombija i zbog svega toga, ali hoću da kažem da kad crknemo, kad nam ne ostanu svi itemi ili tako ne znam ja, da možda da se vratimo u kuću. Ili, pošto ćemo dugo ovo snimati, pošto puno postoji još imenta, ovaj, onda moramo nadu znati da imamo kuću negde da živimo, da ne bude ko da smo neki, znate, razumete vi mene? Da. U potpunosti, vidim. Sad ste lepo objasnio to. Vidim. Kućena je ono za medalju, bro. A? Lepa je, šta? Hoće nekak. Da, sad se pitate zašto mi snimamo na serveru, ja sam privatno bakit serveru, zato što... naša bakit verzija je 1.4.6, ovo je 1.4.7. Tako su imali mali problema s update-om i nije htjelo da radite, tako da to. Taj dao ne biti. I ovaj, to ovaj će sklonimo. Čekaj, čekaj. Zbog toga, znači. Čekaj, skloni to, skloni to. Ajde, ovako malo bude lepše. Čekaj, i sad još jedan dodatak. Čekaj, pod da bude lepo. Tako, ovaj, da ne bude ko neki. Tamo, vidi se da posujem. Znači, ekstra smo sagradili kuće, evo iskreno da vam kažem. Da. Meni se jako sviđa. I meni. Se sviđa. A, izvini, moram se staviti put. Uopšte. Ja sam odlično napravio. Dobro. Ko... Cigani, da izvini. Koron. Ne, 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 čekaj, čekaj. Čekaj, mi stavio borbeč. Evo ovako. Dobre, dobre. E, dobro. Plačem se. Okay. A zaglavio sam se izvazio. E sad, idemo da, da kopamo. Ajde, da napravimo jedan mini rudnik, oko blizu naše kuće, hoćeš? Ajde, mini rudnik. Da. E sad, to će biti ovako. Ajde, ajde. Evo, ovdje ćemo. Stepenice, onako, s napravim. Da, stepenice, to je najbolje. Sam ti polako. Čekaj, kako se pravi trapdoor? Trapdoor? Pa... ne znam. Kako ono? A to je ona mala vrata. Da, da, da. Pa kao pleasure planet, samo što staviš, u jedan red samo staviš wooden planks. U jedan red sam i stavio. Dobijem parket. u dva reda pravi. Jes, bro. Dva okna. To se zove okno. E da, kopek oblastno zato što trebamo da napravimo sve od kamena. Znam, znam ja. Aj, ne. Zazas. Ja. Treba će nam i ugalj i iron, pošto jedan... I ugalja. Da, i ugalja. I ovaj iron, zato što jedan achievement ima da se napravi iron, moramo i... Mislim da nije loše ovo sad. Pa dobar sam, dobar. Čekaj, čekaj. A i treba nam... Dobro, da ste za sad. Dobro, dobro, super. Super si ti. Šta je ovo? Trapdoor. Da ne upadneš unutra. Da ne upadneš. Ja. Ja. Duši se. U isto vreme, ja. Pa kada isto mislimo, kako to mislim da izgleda? Ajde se napravimo ovu tulu. Na, ješ ti da napriš furnish ili... A, preći, ajde. Ajde, baš da ne bude ono korona. Ali trapdoor nam je.
E ti u taj, na, ja ću ovaj da napravim. At Burns, moraš ti da ga napravim. Hot topic. I sve ispred kuće, god da je ponis. Ja ću napraviti od bloka kaldrme kramen. I, aj, znači da jadem. Ima, da jadem. E, nešta, nešta. Sada sam ja tražio da jadem. Evo ga, ne klik, ne gubim. Ne, ne, ubit će te. A neće, brate, nema ništa. Siromah. Siromah. Ja ne, laži fan mi. Zastavimo drva, bar da bude to malo... Sad ću ja da stavim chest i širimo, da stavim život, sign. Staviti, da to svi znaju da smo naš kuće. Kad mi ide, dumi, mislim, matak. To su vani lik. Sada stavim ja sign. Tri signa se dobije, what the fuck? Pa da. Nisi no, ti navikao na tech it, a? Da, da li sam navikao na tech it? Čekaj. Da, možda bi nešto snimao do tech it. E, ja, čekaj, kako da postavim ovo? To je, nema. Ne znam, ništa. E, tako stavi, tako stavi, tako stavi, tako stavi. Pa ne može tako. Pa što neće? A nema veze, niko neće ulaziti u kuću, valjda. O, a šta ako uđe? A misli će, brad, a baš će na kući ovu kuću. Ej, ajde da ga ukopamo, da ga uštekamo nek doćeš. Ajde. Mislim, to nije vaša ideja. Baš jakog interesa što ima ovaj kuć, sigurno ima dijamanat. E, stavi home, stavi home. Evo da ga uštekaj. Stavi set home, važi. Stavit ću set home. Mislim, set home. Neće staviti set home, nego stavi set home. Ajde. A, pa, nisam tako mislio da je. Kopaj, kopaj. Pa, šan, neću još. Evo, ovako. Ajde kramene jedan. Evo, možeš tu. A, sakaj, napom. Aaaa. Cigam. Klimpa. Ne! Što si ubio? A ja sam mislio da ne mogu. A ja sam mislio da ne mogu. Ajde, daj mi moj klipu. Čekaj. Daj, stavi ti čas. Čekaj, da razbijemo. Ne mogu. E, sad. Čekaj, znaš kako? Ovako. Ovdje ga čest. Čekaj, šta si ti imao u stvari kod sebe? E, ne možda otvaraš, mora jedan blok da bude. Znam, znam, ali... Moraš jedan ispod. Ajde, dobro. E, tu stavim. A sad... Ne! A ne, home samo. Dobro. Da. Vidje, ovaj piše Bieber je gej. Pa jest. Pravo si. Pravo si. Moje stako piše. Se pravo piše zajedno, ja mislim da se piše zajedno. A, piše se zajedno, nema vas. Ček, šta si ti imao, šta si imao kod sebe? Daj mi sve moje toolove, ajde, kramenske toolove. Čekaj, uglavit ćemo se opet. Ajde, treba nam kobalja. Kramenu, dođi siđi to. Kobalja. Šta, jesi imao neke kamene? Ne, imao sam, daj mi. A da, imam dva kramena. Imao si tvoj mač. Dao sam ti moj, ali nema veze. Jesi imao drveni mač? Nisi imao drveni mač. Imao si. Jesi. Imao si, nisi. Imao sam tekiru. Moj. Aha, bravo. Wow. Dobre. Sad smo upasani. Da. Sad smo upasani. Hajde idem. Ne, tamo je biti, tamo je rudnik. A idi home, idi home. E da. Home. E, čekaj, furnish, jesi napravio? Kako su mi smiješni ovi trapdoorovi, nemaš pojma. Sad vidi koje je sljedeći achievement. Mislim da je sljedeći achievement, da se vratimo mi na achievemente. Treba napravimo da smeltujemo iron i da upecamo ribicu. A da bi upecali ribicu, trebamo pauze. A to ne možemo sada. Tako da moramo ili da ubijemo kostura, ili da ubijemo kravu da nabijemo ovu kožu i onda napravimo sedlo. Da, znači, pazi, ja sam već lovac nemani, tako da ja mogu da... Tako da, ti si prvo u tom. Da, a čekaj, gdje si ti pa da idemo zajedno? Pa ja sam u rudniku. Iron! Bravo! Ja sam prvo, šta reći? Svaka čast. E sad kad... Ja bi ti mogao bez mene. Dobijete iron i kada ga stavite u furnish sa ugljem, ono, onda ćete dobiti... A nemamo sad uglje, stavi drvo, stavit ćemo drvo. Da. I dobit ćete iron. E. I onda, ovaj... Mislim, ono je rude irona, a ovo je iron.
I to kad dobijete, onda ćete dobiti achievement koji kaže, šta kaže, to je nabavi opremu, otopi gvožđe. E, daćeš meni jedan or gvožđa, zašto je E, to ne? našao sam ko, dobra. Eto, daćeš meni jedan or gvožđa da dobijem achievement. A ne, ovaj, ti si navikao bez ičega. Ti nisi navikao da imaš puno stvari. Ne znam kako. E, da vem XP kad kopam. Cool. Su čast. E, dobro, iskopao sam sve. Sad možemo se vratiti na našu kućicu. I da kopamo, to jest da smeltujemo. Daj mi samo ore iron. Evo, Čekaj. evo, daj ti dobiš. E, a. Evo. A, primiš jedan furnace. Ajde, ajde. Ja nemam kobalja. Pa ja imam. Ajde, ako imaš kobalja. Stavi ga. Daj mi jedan ovaj, sad ću sam da čekam. A ne, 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 Opušteno vrati. I dobio sam achievement, that's queer, neko se ne znam. Čekaj. Šta kaže? Happy achievement nam je. Gvozdena poluga. Kaže, nabavi opremu. Odlično. Sad trebamo da napravimo rail ili da nađemo dijamant. Ali ja mislim da najbolje da ubijemo ovog kostura ili krab. A jedan da huntujem. Tako je. I naš sam creepera. Nepravda, ma nepravda. Propaganda. Što većina kažu nije istina, ali... Ups. Ja čekaj. Treba mi... Evo ga, pao, to nam treba za štab za pecanje. Samo zbog pecanja. To ću koliko si put to rekao? Pa, treba nam da bi upucali ribicu. Pa treba uče nekad. Pa hoće. Šta se radi? Šta ja tu mogu? Da. Trebaš da nađeš jedan ugalj. Oj, bože, ugalj, iron. Jesi ti napravio sebi item od irona? Ne. Imam ja najron kod sebe. Odlično. Da, taman da ti napravim kramen. Ja, gde ste paukovi? Pauče! Pauče. Eno ga! Si našao pauča. Da te ubije. Evo ga. Tu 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 Da tu. devu, evo. Tu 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 tu. Ja nije dropo ovaj. Trink. Nema vas. Čekaj, ja sam lovac, nema ni tako da naš, znate, kada ubijete neko čudovište, onda dobijete achievement lovac nema ni, sad da pokažem. A ja sam bio... Čekaj, evo ga, lovac nema ni. Mi smo Napadni i uništi čudovište. Dostignuto. E sad, snajperski duel. Ubi kosturka. Kosturka. Ubi kosturka strelom. Sa više od 50 metara daljine. Ajoj, U, sad ja ne znam. 50 blokova. 50... Na, nije bro, to 50 blokova. Ja sam 1 metar, ti 1 blok. On, Stvarno? aha. Ojoj, čekaj da izbrojim. 1, 2, 3... To će biti teško, ali ima tu, bit će tu puno partova sad koliko mi snimamo, ne razumijem. E, ubi. Sad nabavljam ugalj, da nađem tog 29, faktura, da 30. ga roknem. E, Znači, upo je rudnik. to ubiti ga sa 50 metara, znaš ti koliko je to? Sad baš merim, brate mili. To je skroz od... Evo, čekaj, odavde. Da ga rokneš tamo. Oj, joj, majko ti. To je teško. Znaš se imaš irona? Pa dobro, ajde ti traži tamo Pa irona. skoro ti rudnik, ima i lave, ima svega što hoćeš, samo nema posturka. Dobro. Znači, dobro, šta da kažem? Da. Hvala, gospodine. Hvala.